Dobro jutro, ja sam građanin iz Kozaračke ulice. Mi sa razlogom reagujemo što se seče jedina zelena oaza kod Pazarskog groblja. Još pre 30 godina kad smo kupovali placeve, da bi kupili te placeve kad je gradsko građevinsko zemljište prodavalo i da bi tu se gradili kuće, nama je obećano da će da se izgradi jedan zid u visini 3 metara sa čvrstom ogradom i da se zasadi jedno zelenilo. Međutim, to nije ispoštovano. Oni su isekli, ne znam da li se to stari građani Pirota sećaju, isekli su ceo drvored bagrena koji je tu bio. Da. Mi smo građani kasnije sami preduzeli inicijativu i sami smo sadili ovaj drvored. Evo te, tu sam ja zasadio otprilike pre 25 godina, ovi komšije su tu sadili. Kasnije tu naše... Ove jelke su komšije. Da, ove jelke su sadili isto tu komšije. Kasnije su i oni pokušali da nam izađu i susreti, oni su sadili tu neka drvored, međutim ona se uvela tamo sve, evo vidi se. Aha. Kasnije smo mi sa radnicima komunalnog ih zamoljavali da ne seku to samo da potkaraste i ljudi su nam zaista izlazili u susret. Međutim, evo danas dobijamo informaciju da su oni dobili nalog da iseku sve do korena. Ne razumem zašto... Neće valjda i ovo. Da, čak možda i što smo mi zasadili. Ne razumem zašto se to radi. Ta zelena ograda sprečava udare vetra, sprečava jako sunce prema našim kućama i sprečava pogled na groblje. Ujedno sprečava i ljude koji imaju grobna mesta da odgrađuju žice i ulaze nesmetano prema groblju. Znači, groblje će biti neobezbeđeno. Mi zamoljavamo ovim putem komunalno preduzeće grad Pirot da nam izađe u susret i da pokuša da spasi šta se spasiti može. Pa dobro, ali ovo je isečeno tamo. Bar ono što dosta... Evo, dođite da čujemo i komšije, da? Šta kažete vi, komšije? Ne, već su isekli do pola groblja, već su došli i zvali smo komunalno, zvali smo vas da s tim prekinu. Da, šta su vam rekli u komunalnom? Jel se javio? Da, rekli, javila se njihova šefica i rekla da nastave sa sečom. Dobro. Šta, gospođo, vi kažete? Pa što da kažem? Bruka i sramota za ovaj grad. Eto, to mogu sam kažem. A jeste vi sadili tu? Jesmo, to mi je super, mi smo zasadili ovdje tu. Mlada dama? Da, komšika i mama su isto sadile, ali te tuje su već izvučene ranije, tako da i nisu više tu. Sad su isekli ovo jedino drvo što je ispred naše kuće koje sprečava pogled ka grobolju. Inače, tu dođem sa čerkicom samo malo da odmorimo u Pirot i ona svako jutro sa bakom gleda ptičice koja sleće. A vi stanujete tamo malo niže? Jesu. Yes. E, ste vi tamo, vaši su sadili nešto? Jesu, kažem, to su izvukli ranije što su oni. To je sečeno što je sađeno? Ne to veliko drvo, nego su bile pored tuje koje su izvučene. Tako da, mislim, jel postoji neki plan, jel može grad da zna kakav je plan pre nego što krene prvo da se ruši, pa onda da pričamo dalje, tek kada budu peticije, kada neko digne glas za nešto što nama jeste bitno. Ja razumem da je grad izgleda mnogo uređenije nego ranije, ali to je centar gde dolaze i turisti, ljudi sa strane, eto, to se vidi. Ali se ne vidi ovo gde žive ostali ljudi, ostale komšije koji ipak žele da i njihov deo grada bude uređen i lep. Pa dobro, sad ajde. Ne znam, ajde. Evo ja ću da kažem. Trebali su prvo da se pozabavi uređenjem groblja sa unutrašnje strane, pa onda da seku pored ograde žice. Ja razumem da komunalno ima potrebu da uredi groblje, ali ne na taj način. Groblje se ne uređuje ili bilo koja javna površina na taj način što se prvo sruši, pa onda ćemo mi da sadimo i uređujemo. Jednom drvetu je potrebno minimum 20 godina da poraste, a iseče se za jedan tren. Mislim, to nije samo slučaj kod nas. Gledamo po celoj Srbiji i po celom gradu šta se radi. A kad su počeli? Pa počeli su od jutra. Juče. Da smo čuli na vreme, možda bi zamolili eto da ne seku. Mogu da pohvalim radnike da su ljudi sačekali. Da, oni rade svoj posao, su ljubazni. Ja sam ih zamolio da sačekaju dok pozovemo tamo da vidimo da li će nešto da se reši. Skuvali smo ljudima kafu, dali smo sok, vodu ko šta pije. I evo, ljudi su zaista sačekali, ali kažu da imaju naređenje da nastave sa sečom. Mi smo kao građani nemoćni, nažalost. Ja vas molim da snimite to šta su uradili i da pozovete komunalno direktora i ako treba i predsednika opštine da apelujete da bar ovo što je bar malo ostalo da sačekaju
i da nađu neko rešenje. Direktor s nama samo pismeno razgovara, neće ovako. Pa dobro, da morati da mu se obratim pismeno. Mi kao građani smo toliko mogli. Okay. Da ozona je sve manje, kiseonika je sve manje, drveće je sve manje. Zaštita životne sredine, nažalost, se ne poštuje, vodi se računa o nekim drugim stvarima. Mi, eto, kao mali građani smo nešto pokušali i apelujemo da nam izađu u susret. Da, čim prije zasade to, a ne da seku to što su nam obećali, tu zelenu ogradu, ta drveća i da dignu, što su nekada davno obećali, 3 metra čvrstog zida. Od toga nema ništa. Jedino da prestanemo da plaćamo odnošene smeća ili da na neki način... Stići će vam čestitka odmah. Da, najverovatno.